Nova epizodica. Znači, danas mirno vreme, magla opasna neka. Nikad nisam video ovakvu maglu ovde u ovaj region. I posle nekih, možda nedelju dana, desetak dana, stao je vetar. Znači, užasan vetar je bio. Ma nije mogu da se radi, ne da snimam. Znači, to je bilo strašno. Do juče posle podne se umirilo, sad tako je mirno, lepo za snimanje. Znači, mogu da pričam da nema nikakve šumove, sve lepo da prikažem. I sad ću malo nešto da, brzinski da kažemo o obradi zemlje. Znači, evo, ove godine primenjujemo sad neki novi princip rada u vinogradu. Šta je sad to? Znači, mi smo uvijek rezali tamo do kraja mart mesec i posle počinjemo da obrađujemo, da radimo. Da sečemo ove granje što je ostalo, da se obrađuje zemlja, da se radi između sadnica. Sad ove godine sam rekao da malo ću da promenim. Malo ćemo da se... Akumulator. Rekao sam malo ćemo da se... zaustavimo sa rezidvom. I evo sad dva dana... obrađujemo zemlju. Znači, ne možemo sve parcele da obradimo, ali možda polovinu ćemo. I ja i David radimo sa dva traktora, tako da ćemo da odradimo. I sad je, ko je, 3. februar. Znači, ja nikad u februar mjesec nisam obrađivao zemlju. Ja nisam znao da ovaj moj, ovaj što sam ga prikazao, ovaj skarabe, ovaj jelenak. Svoje njegove šiljke. Ja nisam znao da to može da ovako lepo da obrađuje zemlju, pa to je nešto strašno. Znači, pogledaj, pa freza ga ne može obrati. Gledaj. Gledaj kako je to lepo, kako je to mazno već. Pogledaj. M duboko, M mazno, ravno, sitno, lepo ga usitnio. Znači, nikad nisam radio u zimu, nikad nisam obrađivao zemlju u zimu i sad vidim da je ovo mnogo dobar princip. Zdravlje od Boga. I naredni godin ću tako da isto da radim, da obrađujem u zimu. Kažem, ni freza ga ne može ovako usitniti. Znači, ovo je bolje od frezu, zato što, ne znam da sam to nekad pominjao, freza nije dobro da se radi sa freza, zato što freza, kad se gleda površinski, isto freza će ga ovako usitniti, kao što je ovo viš. Sve će da bude tako sitno. Ali problem u frezu što freza ima ove lopatice. I freza kad ona ne ide duboko, i ona... Kad lopatica okreće, one utabavaju zemlju. Znači, zemlja se utabava i stvara se taj jedna, ispod površine ove fino obrađene zemlje, stvara se jedan sloj utabane zemlje i to nije dobro. Dok s ove šiljke, znači, on ne stvara taj sloj utabane zemlje. Znači, to je mnogo loše za, ne samo za vinograd, nego za bilo koju kulturu. Znači, freza maksimalno treba da se izbjegava da se radi. Može da se odradi freza, ali posle da se prođe s ove šiljke, ali to je dva prolaza, to je bez veze, nije rentabilno. I kako sam ja došao sad na tu ideju da sad u februar meseca, u početak februara meseca da obrađujem zemlju? Onda pričao sam tamo, evo sad smo u toku pripreme terena za sadnju, i prolazio sam ga jednom da se malo usitnije se paranje, pa smo bacili kompost i sad ćemo opet zakačili smo ove podrivače da poravnjamo zemlju, da se smeži. I zato rekao, ajde da probamo, da vidimo kako će da bude, slučajnost, znači da nije bila ta sadnja, priprema zemlje za sadnju ne bi sad radio. Ali sam sad video da je ovo najbolji sistem ovako da se radi, znači i za rezidbu što se tiče, ako malo zakasnimo, ako izgubimo malo vreme, nije bitno. Ima rapi ili Portugalci će ih pozvati, će odrežati, će platiti gazdarice i gotovo. Ali bitno da se lepo odradi zemlja. Ja sam uvek radio april mesec, pa nekad i maj, znači ne završim sve, pa to je, pa već se utvrdi se zemlja, pa trava počne da raste. Pa... Znači, nikad nisam vidio ovako da se ovako lepo fino radi zemlja sa ovaj moj skarabe. Uvek kako je malo, glušina. Opasno, zajednica. Znači, sad sam došao kod Davida, ja sam bio tamo u Sauvignon. Ovdje je David, pored ove ova parcela, sad ćemo nju da napadnemo, da ga izmuvamo. Sad ću samo da mu dam kameru da ide iza mene, da se vidi kako to rade. Ovaj sam red ja prošao, vidi se kako je mazno.
A on je prošao ovaj ovde. Dobro, njegov je malo aparat stari, on nema ovaj rotor. Da ga ne mazne, vidiš kako poznaju se vi kanale od ove šiljke, a kod mene mazna. No sad ću mu dam ja kamericu da on ide iza mene. I da se vidi to lepo na licinom mesto kako to funkcioniše. Aj, Beatrice! Sjedan. Pazi. Dok tu fekom sa, od dušno. Merci beaucoup. Voilà. Ça est bon. Ah. Merci, Miksić. Evo. Ma ne, ovo te ne može od ovo bolje, ne može da se uradi, pa da si ne znam šta. E, to je to. A, Vega. Samo da pokažemo ovoj parcelici isto gde smo radili irigaciju. Evo, sve smo to završili. U izvodi smo napravili. Samo da se postave posle u linije. Priključak ovdje smo odradili. Znači tri parcele Vego. Jedan češelj, drugi češelj, treći češelj. Ovdje je dovod. Tu će da se stavi filter. Tu ću da prikažem isto jednu epizodicu. I to je to, evo ga. O, perfekcija. Znači sad je stvarno kraj vida. Ajde, pozdrav, ćao. Idemo da radimo.